Razgovaramo o ljutoj hrani, o hrani koju konzumiramo na dnevnom nivou. Sa nama ovom prilikom je Miloš Adamović sa Fakulteta za sport i fizičkog vaspitanja, nutricionista, fiziologa, naš redovni gost. Je li tako, Miloš? Dobro jutro. Dobro jutro, Jovane, i tebi. I tako je, meni uvek drago da dođem ovde kod tebe u studiju. Uvek je neka zanimljiva tema. Ovog jutra je ljuta tema na meni. Ali nemoj da se ljutiš. Ne. Ja sam upravo to hteo tebi da kad nemoj da se ljutiš ako nešto ne bude. Pred tobom se nalazi jedan lep tanjir nečega što konzumiramo na redovnom nivou. A pre nego što nastavimo našu priču, evo ja ću našim gledalcima skrenuti pažnju da u ovom trenutku menjamo temu i pitamo ih da li jedu ljutu hranu. I ako imate neko pitanje za Miloša, možete postaviti pitanje na SMS ili poslati tu poruku Viberom na 063-195-8450, dakle onaj broj telefona koji vidite na ekranu, pa ćemo zajedno da učestvujemo u jednoj ovakvoj diskusiji. Miloše, da li je ljuta hrana zdrava i da li je treba jesti, koje ne treba jesti? Evo prvo od zdravlja. Ajde ovako, pošto to onako široka je tema, ali probat ćemo da narodu što bliže objasnimo, pre svega šta je ljutina, šta daje tu ljutinu hrani. Ljutinu hrani daje kapsijacin. To je jedna substanca, jedan alkaloid, koji mi imamo aparat koji meri tu količinu kapsijacina i zove se skovil. Znači, ta skovilova mera služi da meri količinu kapsijacina u nekoj ljutoj hrani, ljutoj paprici, na primjer. I sad, kod nas, na našem području, ima nekih jačina od 7-8 hiljada, 10-12. Nema puno jakih ljutih paprika sa našeg područja. I mislim da je takva ljuta hrana idealna za nas, u smislu da ne može da napravi nikakvu štetu niti neke zdravstvene probleme. Možda bude samo benefit. E sad imamo s druge strane ljute namirnice koje prelaze 2 miliona tih skovila. To su, sad da bi narod objasnio šta to znači 2 miliona. To znači da se ta jedna kap oseti u 2 miliona kapi. To je ta jačina. I da li je to ona jačina koja nas tera na suze, na plač? Tako je. Znači, to je ono kada pojedemo toliko ljutu papriku da krene da crvenimo, to je ta mikrocirkulacija. Zato je ljuta, u stvari, sva ljuta hrana je vrhunski zdrava zbog mnogo aspekata. Oni imaju antiinflamatorne, znači imaju protivzapaljenska svojstva, imaju jako dobro svojstvo, glavno svojstvo je cirkulacija, ta mikrocirkulacija kapilarna u mozgu i tako dalje. Posle nekih teških oboljenja šlogova i tako dalje, infrakta, davali su ljudima ljutu papriku da jedu. I ljuta paprika je upravo napravila tu mikrocirkulaciju dobru u mozgu i ti ljudi su se mnogo brže oporavili. Znači, ljuto je svakako zdravo. E sad, kad pominjem ove mnogo ljute paprike, kod njih treba obratiti pažnju. Evo, ter jedna od njih su ove halapenje, ove male zelene paprike. Jest. Eto, tako. Uf, kako je. A ne izgleda ljuto na prvi pogled? Ne izgleda ljuto, ali kako kažu, malim bočicama se čuva otrov. Tako da ove male papričice, naprimjer, najljuća paprika na svetu, Carolina Reaper, ona je ovoliko mala. Znači, jako je mala i što ti kažeš, ne bi čovjek rekao nikada je nešto ljuta. Dok ove koje su duguljaste i velike, oni nisu ljute. Tako da, ljuta hrana je zdrava hrana. Narod treba da se navikava i od malih nogu i deci treba davati ljutkastu hranu. Ovde, pored toga što imamo dobru stvar i za kardiovaskularni i za nervni sistem, za creva i tako dalje, imamo dobru stvar što imaju antibakterijsko dejstvo. Znači, kod ljudi koji imaju problema sa lošim bakterijama, koje nama prave problem u crevnoj flori, one jako brzo i efikasno eliminišu te loše bakterije i obnavljaju našu sluznicu zato što se povećava broj dobrih bakterija u našim crevima. To je nešto kao uzimanje probiotika, pretpostavljam. Tako je. Znači, oni uspevaju, dok ti, kada bi kupovni antibiotik popio, on bi pobio i tvoje i dobre i loše bakterije, dok kada pojedemo ovakvu hranu koju si ti ovdje nama doneo, ta hrana ubija samo isključivo loše bakterije koje nama smetaju, koje nam ne trebaju. Tako da je to jedna od mnogo bitnih stvari, da pored tog pokazalo se u studijama da ljudi koji jedu dosta ljuto, skoro da nemaju kardiovaskularne probleme, a znamo da je to danas bolest broj 1. Znači, ljuta paprika i sve ljute namirnice, ti si donao ovdje i beli luk i crni luk i džumbir, sve to ima tu svoju neku ljutinu, ima i antibakterijsko dejstvo, ali jako je važno, na kardiovaskularni sistem deluje preventivno. Jako je zdravo da se koristi svakodnevno. Da li postoje neke osobe kojima se ne preporučuje davanje ljutih namirnica? I recimo, rekao si da je poželjno isto također davati deci.
E sad, u kojim godinama su deca spremna da jedu ljute namirnice? Da li postoji neka granica ili neko preporučeno dob kad im treba početi davati ljute? Kada je u pitanju ko ne sme da jede ljute, mi smo rekli kod nas nema puno ljutih paprika, da su toliko ljute da mogu da nam naprave neke zdravstvene probleme. Znači, kod nas mogu da se jedu ljute paprike skoro da nemaju neželjena dejstva. Većinom ćete čuti od lekara da ne smiju da jedu ljutu papriku, niko imaju čir na želucu i problema i tako dalje. Kod nas takve ljutine ne mogu da smetaju čiru. Znači, čak mogu da deluju preventivno zato što obnavljaju sluzokožu i tako dalje, ubijaju, zaceljuju brže ranu i tako dalje u želucu. Ali ako bi pričali o tim mnogo ljutim kao što je škorpio moruga, habanero, Karolina, Ripper, Choco Buchla i te najjače, najljuće paprike na svetu, one kod njih možemo da svedemo neku listu gde ne bi smeli ljudi koji imaju problema sa kapilarima koji pucaju, na primjer, zato što bi one napravile jako veliki pritisak u tim kapilarnim mrežama. Onda ne bi smeli možda ljudi koji imaju problema sa želucem, jer bi ta ljutina napravila zapaljenje sluznice želuca. Šta se dešava, gde narod greši? Neće da im bude ljuto u ustima, pa oni uzmu samelju papriku u prah, pa je kapsuliraju, pa popiju ko kapsulu. To je jako velika greška. Zašto? Zato što ne prođe proces varenja u ustima, ne oslabi, nego direktno kapsula se otvara u želucu i onda želudac toliko jako počne da boli te ljude, da oni ne zna šta da jade. Dobijaju posle nagone za povraćanje i tako dalje. Znači, to se ne radi, to je preskakanje prirodnog procesa, ali slažeš se. Znači, nije normalno da ti uzmeš da nešto ljuto direktno ubaciš u želudac i da se tamo otvori, a da nije prethodno prošlo neke procese varenja koji su sasvim prirodni. Tako da, ono što sprečava ljutinu jeste laktoza iz mleka i ljudi koji, vidio si možda na takmičenjima, kad se takmiče koji će da pojede više ljuto, koriste mleko sa strane, jer mleko gasi taj požar. To kad krene da jako gori, mleko je tu prva ruka da se smanji ljutina. Ukoliko neko se prevari pa pojede nešto što je mnogo ljuto, a nije naviko, ali svakako zato kažem od malih nogu mogu deca da jedu, na primjer od nekih blago ljutih, na primjer da se kuva čaj, kod male dece od 2 godine čak, kuva se čaj od crnog luka, pa se kuva, malo se ubaci i belog luka, pa se to koristi u hrani, mogu da se prave čak neke prirodne paštete od graška i malo se ubaci belog luka i tako dalje. I deca se polako navikavaju da to bude njihova prirodna hrana. Em je antibakterijski, em deca će biti manje bolesna, em je vrhunski za razvoj te mikrocirkulacije u mozgu, gde će deca biti mnogo inteligentnija i bolja i sposobnija. Tako da, decu treba navikavati na ljute namirnice. Džumbir je, na primjer, isto vrhunska stvar. Od džumbira može se kuva čaj. I deca kao mala od 2, 3, 4, 5 godina mogu da koriste, zato što čak i dojlje mogu da koriste, zato što uvek je problem kod žena koje su trudne i koje doje. Kod njih se ne preporučuje, na primjer, beli luk, ljuta paprika, tako da, zato što možda promeni ukus mleka. Ali džumbir ne. Džumbir je, na primjer, jedna namirnica koja čak možda pomogne i blagotvorno deluje i na bebin, stomak i creva i na majku. Evo, imamo jedno pitanje koje nam stiže porukom. Koliko je zdrav ren i koliko može da se pojede za obrok? Hvala napred, Miško iz Leskovca. Veliki pozdrav, Miško. Ovako, što se tiče rena, ren je jedna od namirnica koja se ne kuva, ne pravi se čaj i ne pravi se tinktura od nje. Ona je sirćetna baza, znači ona se razlaže u sirćetu i naši stari su to znali, tako da su ren rendali i ubacivali u sirće i to je stajalo nekoliko dana pa se procedi i dobijemo taj neki tonik od sirćeta i rena i to su ljudi koristili uz dodatak ishrane kao začin i tako dalje. Znači, ren kad se koristi, najbolja opcija je da se sitno isecka ili u nekom blenderu sa sirćetom, da se sipa u neku teglu, da se ostavi, da odstoji, da se to procedi posle nekih mjesec dana i dobit ćete dobar tonik za imunitet. Ren je vrhunski koren, znači i kod nas ga ljudi najviše, džumbir se nije kod nas koristio, to je iz Kine je donet taj džumbir kod nas, ali naš džumbir je bio ren. Mi smo imali ren koji je bio isto sličnih svojstava kao i džumbir, čak je mnogo jači od njega, ima antiupalna dejstva, jako je dobar za bakterije, znači ubija loše bakterije i ta korenasti lekovi su jedni od najboljih u našem podnevlju, ja se koristi vekovima unazad i stvarno nezamenjivi su, tako da je jako lekovito. Evo, ovde ispred tebe nalazi se jedan, kao što si i rekao i što smo imali priliku da vidimo, jedan lep tanjir ljutine.
Da li, ovo sigurno, da, kao što si rekao, ljuta hrana utiče pozitivno na imunitet. Da li, da li je pogrešno uzimati ljute namirnice ovog tipa u ranijim jutarnjim satima? Da li telo bolje prihvata te namirnice ujutru, u toku dana ili toku večeri? I da li može da se, evo recimo, beli luk za sve one ljubitelje ljutine, da li mogu, evo recimo, sutradan kad se probudim pre nego što dođem u emisiju, da uzem jedan, što bi mi rekli, češelj belog luka, da li to može da mi škodi? Ne, to ne može da škodi tebi, to može da škodi samo ovima oko tebe. Jeste. Žali se, znači ako ljudima stvarno ne smeta u smislu da rade posao gde im neće smetati, kolegijalan posao gde im neće smetati da konzumiraju to, jako je blagotvorno da se unosi u tim jutarnjim časovima. Zašto? Zato što M probudi organizam, ljutina daje tu cirkulaciju, budi telo. Znači, to se nekad koristilo umjesto kafe. Znači, uzmete, stavite, na primjer, nekoliko kapi ljute paprike u toplu vodu i to se popije sa limunom ujutru. I to je jedan tonik koji možda vas probudi, koji može da poveća srčanu frekvenciju, ubrza cirkulaciju, samim tim ubrza protok kiseonika kroz telo. I telo se jako brzo razbudi. Ne treba vam nikakvi kofeinski napici koji su jako štetni. Već ti sa ovim ljutim tonicima možeš da razbudiš telo i za dobro jutro koje ti radiš, možda budeš spreman kao da je 12 sati popodne. Znači, taj kapsijacin iz ljute paprike će da uradi svoj posao da te razbudi. To koriste, pričali smo malo pre, atletičarima, sportistima. Sportisti imaju, ko zna naravno, oni mogu da koriste te ljute paprike sat vremena pre treninga, gde će organizam ceo da se razbudi, da se ubrza cirkulacija, gde će organizam da se pripremi i oni su na listi dozvoljenog dopinga. Znači, ljuta paprika, cvekle i tako neke biljke su dozvoljene za doping. Znači, zna se da možeš s njima da se dopinguješ. Koliko su moćne u stvari, koliko mogu da daju snage čoveku. Tako da za jutarnje časove odlična ljuta paprika i mošak i beli luk, onda antibakterijski deluje. Posle toga moraš malo da zamaskiraš sa nekim drugim, ali vrhunska stvar u jutarnjim časovima najbolje. To je odgovor na moje pitanje. Znači, može savjet pre bilo kakvog rada, bio to mentalni ili fizički, može beli luk, crni luk ili bilo šta ljuto, što vam neće izmamiti možda suze, ali kasnije će biti osmeha na licu, je li tako? Meni je pre svega žao, samo da kažem gledalcima, što i pored Miloša nemam doktora medicine. Moram da vam kažem da zaista nije lako probuditi i dovesti ljude uvek u 5:25 ujutru da gosti u našem studiju. Nadam se da i vi to razumete. A evo jednog pitanja koje je onako malo osetljivo, opipljivo. Jedan naš gledalac pita, valja li ljuta paprika za osobe koje imaju hemoroide? Pozdrav iz Nikšića. Ja sada ne znam koliko je ovo polje tebi poznato, ali... Odgovorit ću, potrudit ću se onako da odgovorim. Znam šta je gledao hteo da pita, u smislu većinom kažu kod hemoroida ne treba jesti ljutu papriku, jer dešava se do pucanja, to je zato što upravo kapsijacin pravi tu mikrocirkulaciju i dolazi do svih pora. Po meni trebalo bi prvo da reši problem sa hemoroidima, pa onda da uzima ljutu papriku, da ne bi došlo do nekih neprijatnih situacija, do nekih pucanja, krvarenja itd. Rešavanje, većinom hemoroidi dolaze problema zato što se nezdravo hrane ljudi, većinom jedu velike količine mesa, prerađene hrane koje stoje u crevima, pa dolazi do zapušavanja debelog creva i onda se hemoroidi javljaju kao posljedica toga. Znači, po meni treba da se očisti dobro debelo crevo, se malo počne sjede više vlaknasta hrana koja danas ima dosta. Šta znači vlaknasta? Sirova hrana koja u sebi ima vlakna koja će da očisti i da sastružu taj zid debelog creva. I to se jako brzo rešava i posle toga možete apsolutno uz zdrave navike koristiti ljutu papriku. Dok to ne reši, ne bi savjetovo, eto, da ne bi došlo do nekih neprijatnih situacija. Neće ništa loše se desi, ali neprijatnih situacija možda bude. Jasno. Evo, još jedno pitanje od Ane, što se tiče dijabetičara, da li se njima preporučuje, da li bi tim njima preporučio da jedu ljuto? Dijabetičari apsolutno trebaju svakog dana da koriste ljute namirnice. One su jako niskog glikemijskog indeksa, skoro da nemaju šećera u sebi. Većinom sastav tih namirnice je 80-90% voda i plus ove fitohemikalije koje su jako lekovite i dobro deluju na pankreas, na snižavanje nivoa šećera u krvi i ljudi koji imaju problem sa pankreasom uvek su koristili beli luk i ljutu papriku, imali su dobre rezultate. Jedno jako zanimljivo istraživanje, narodu da kažemo, da kad se rade studije
za kancere, da se istražuje koja namirnica najbolje deluje na kancer i tako dalje, uvek je to ove namirnice. Znači, beli luk. Ljute. Ljute namirnice su uvek na spisku kada kucate, na primjer, na internetu tražite antikancerogene biljke, ove biljke će da vam izađu. Znači, beli luk, ren, ljuta paprika, crni luk, džumbir. Znači, sve te ljute neke stvari, ponegde negde se nađe neka pečurka kao što je Raiši ili Gonoderma lucidum, ove ostale sve namirnice su ljute. Antikancerogene namirnice su ljute namirnice. Što znači da je njihov sastav na pH skali iznad 7,2 ili 3. Pored toga imaju sposobnost. Evo sad, bila je neka studija u Americi, jednu grupu ljudi su davali su im 14 ili 15 čena belog luka svakog dana, dok drugima to nisu davali. Imali su kancer. Pokazalo se da ovi ljudi koji su jeli kancer imali su preko 140% ovih antikancerogenih T-limfocita koji jedu kancere. Znači, povećao se 140% odbrambeni mehanizam organizma baš za kancer. Tako da, neverovatne su biljke, stvarno, koji ih koristi preventivno, ne treba da se boji nikakvih bolesti. Ostalo nam je još neka 3 minute vremena do našeg druženja. Ajde, vidimo što ima. Pitanje od jednog našeg gledalca, nije se potpisao, ali to je u redu. Da li je dobro progutati češalj belog luka? Odlično pitanje. Nije dobro progutati češalj belog luka. Zašto? Zato što u belom luku imamo supstancu koja se zove alin. Da bi se dobio antibiotik alicin, ta supstanca mora da se pregrize i seče ili samelje. I kada u procesima zagrižaja belog luka stvaramo supstancu aliacin. To je antibiotik. Ako progutamo češalj belog luka, nećemo dobiti antibiotik, dobit ćemo samo supstancu alin, ali ona nema antibakterijsko dejstvo, tako da beli luk se ili renda, ili secka, ili žvaće. Znači, to je najbolja opcija da bi dobili što veću koncentraciju antibiotika. To je ona priča od malo pre, kako ljudi kapsuliraju prah od belog luka ili od ljute paprike, pa to progutuje. To nije dobro, nema to lekovito svojstvo. Znači, mora da se žvaće, mora prirodnim procesima, ili da se izrenda, pa da se s nekom pastom nešto od graška ili nečim pojede, tako, namaže na hleb i tako dalje, nešto. Znači, može na to. Evo, tvoj komentar, jedan gledalac šalje, biber kao ljuti začin i napitak je idealan. Tako je, biber je vrhunski, pa to je sve što je ljuto. Znači, mi danas pričamo o tim ljutim namirnicama, biber je isto vrhunski, čak i čaj može da se pravi od njega, može se ubacuje kao začin u sva jela. I to su naše bake i naši preci znali i svuda su to ljuto ubacivali, tako da to daje jedan poseban šmek, a lekovitost je neverovatno velika. Evo, pitanje za kraj, imamo još jedan minut vremena. Ljudi se ustručavaju da jedu ljuto pred izlazak, to su naravno individualne stvari, ali evo da srušimo neku predrasudu, bar da pokušamo. Ako osetimo zadah osoba u čijoj smo blizini od luka, belog luka, da li im treba suditi? Ne, tamo posla, misli, hrana ne bi trebala da uopšte smrdi, pogotovo hrana koja je lekovita i u društvu bolesnome kakvom živimo, da osudimo nekog ko jede nešto što je zdravo je totalan promašaj, ali ono, evo, savjet kako da se ne oseti to, eto, kad smo već u takvom društvu, imate, na primjer, da uzmete da napravite sprejeve od mente, menta, znači ima jako dobar, da zamaskira taj miris i naprska se taj sprej od mente, ulje eterično od mente i to će da zamaskira možete čak i neku žvaku, ali bolje, ova je bolja opcija od žvake, zato što kad žvaćemo žvaku, naš želudac misli da ćemo mi nešto da progutamo, pa se stvaraju želudačne kiseline očekujući hranu, hrane nema i onda može doći na dugoročnom planu i do čira na želucu i drugih problema, tako da žvake ne preporučujemo, ali ove sprejeve od mente jako dobro mogu da zamaskiraju ovaj miris. Zato da naši gledalci mogu da budu i zdravi, a i da se ne osete. Miloše, mnogo ti hvala što si došao u naše rano jutro, što si podelio sa nama lepe informacije i evo da se nadovežemo na zadnju poruku i što si zabiberio ovu temu. Zabiberio sam temu. Hvala vama na pozivu i uvek mi je drago da budem tvoj gost i uvek se lepo osjećam ovde. Hvala tebi na temama koje dozvoliš da pričamo ovde malo zdravlju i tako.